Radomir Taki Marinković, otac učesnice zadruge 6 Maja Marinković, suočio se pred kamerama sa voditeljkom Red televizije Tamarom Galijano, protiv koje je rešio da podnese tužbu, a onda je usledio skandal. Taki je gostovao u emisiji Pitam za druga kod Stefana Miloševića Pante i Ane Radulović, a u jednom trenutku je potpuno neočekivano i nenajavljeno u studiju ušetala i Tamara Galijano, njihova koleginica koja vodi jutarnji program Ne gledam ti ja to. Baš u toj emisiji Tamara izrekla neumesnu šalu na račun Takija i njegove ćerke, što ga je duboko povredilo budući da je shvatio kao insinuaciju da su bili intimni, zbog čega je rešio da podnese tužbu. Ja smem da uđem. Ja sam ušetala u studio, morala sam Takija da vidi. Izvinjam se stvarno, došla sam Takija da upoznam. Čovjek mi se ne javlja na telefon, moram da ga upoznam. Zato sam došla u studio, moram da pružim čovjeku ruku. Ja sam Tamara Galijano, jel ste me prepoznali? Upitala je Tamara Takija i pružila mu ruku. Ja vas prvi put vidim u životu, bio je vidno spunjen Taki, a onda je shvatio kome je zapravo pružio ruku. Čula sam da hoćete da me tužite, ja sam morala da vas upoznam, rekla mu je Tamara, a Taki je potom istog trenutka doživeo šok. Panda, ja se izvinjavam, o čemu se ovde radi, doviđenje i prijatno. Ko je vama šef, ko je vama direktor, sa kim ja razgovaram ovde? Meni nije dobro, doviđenje i prijatno, više nemojte da me zovete u emisiju, na sudu se vidimo. Napravio je scenu Taki i bez razmišljanja napustio studio.